E da si ljudi, to rošli u Roblox, mani djole full i ljudi, danas pravimo našu najjaču armiju ikada. Dakle, ne zaboravite, ostavite like, komentar, subscribe, uritom smo da postavite član full armije i idemo da pravimo armiju. Okej, imamo, moram prvo kliknem ovde i da kupimo naš centar. Ima malog radnika! Lol, ima malog radnika koji radi sve za mene, sve što mu kažem. Što je jako cool. O, pravi on moju bazu, pravi on moju centralnu bazu. E sad. Ovdje imam kao neke rakete i svašta mogu da stvorim, ali trebaju nam pare. Znači, moram prvo krenemo, pravimo pare. Da bi pravili pare, ne znam, treba, okej. Aha, znači ovo sad čudo pravi pare, verovatno, možeš upgradeujete. Upgradeuj se. 5000, jej, to nećemo, šta je sad ovo? Okoša 500, mi nemamo 500, aha, znači čeka se nekih 20 sekundi za svaku platu, vjerojatno, bam, to bio sam 100, da, 3 sekundi čak, okej. A kako da onda, greenhouse, okej, greenhouse, vjerojatno pravi još više para, a dron, hoće pravi dronove, a, to košta Robux, hoću, pa kupit ću, ajde, ne, kupit ćemo, stop pre Robux, idemo dron, ajde, ovo. Ovo nema niko, pa ovo nema niko, pa ja ću biti najčešće, pa ja ću imati dronove. Ajmo dronovi, okej, pravimo armiju dronova upravo sad. Ovo je sad gotovo tako, jap, ovo pravi pare! Evo dron! Dron! Idi u napad drone! Čekaj, moram prvo napravim ovaj greenhouse isto, ali tako. Znači ja gledam greenhouse, bye! To je to, pravimo i greenhouse, ej! Ajmo dron, kako da pošaljem drona da ide u napad? Ali to ne može tako. Ajde, dron, kreni u napad, bri! Šta blejiš tu? Ne može samo da blejiš, moramo da napadamo. Ali ima neki način da napadnu. Da i pošaljem u napad. Ajmo! Možda treba kliknem kao ovo, ovo raketu. Ne vjerujem da je to stvari. Evo ga, dron! Aha, čekaj, ide njih dvojica, pa tek onda. Ajmo, dron! Idemo u napad! Ajde, bri, brže, bri! Ide da uništimo do ovlika bazu. Valjda, možda, ne znam. Evo moja vojska! Okej, kako su slatki mali. Uzmemo trenutno ovu bazu. O tako? On by nobody, je li to? Šta radim trenutno, nemam pojma. Ali osvajamo ovaj deo kako im. Bam, da, ovo je sad naše. Šta je bilo? Znači nima pravimo još više para, bre. Okej, a koliko beše košta ovo? Okoša 500, verovatno ću imati čim se ovo refresha. Ti koliko košta, šta si ti uopšte? Baraks, okej, i još jedan greenhouse, nećemo, hoćemo baraks, ili ovo, hoćemo prvo ovo, je li su baraks ili? Da, i okupio baraks, missile factory, to zvuči cool, košta robux, to nećemo, i drone još jedan, nećemo, to je previše sve skupo, ja mogu da upgradeujem, to je glavna sadačet, ali nam treba mnogo više para, ej, gdje je moja armija? Ne vidim više moju armiju. Šta se desilo moje armije, su zvoništeni totalno? Prepostavljam da jesu. Prate, ovaj lik ima neke super avione, to nije fair, mogu idem da kupi se, kupi! Base, teleport, ovo me bacilo. Čekaj, idemo ovde i kupimo baraks. I sam može piše nešto plus 1, ne znam što to znači, ali pravimo. Mislim da to im bude ovde kao plus 1, bit će umjesto 5, bit će 6 možda? Kao da može još više, nisam siguran. Koliko će dobiti drona? Ajde, mislim da nema što sad prude. Okej, ne možeš sad prude. I spremni su dva drona. Eto, napad! U napad! Svoj izgleda nam treba vjerojatno neka armija. Eto ga, sad imamo i ovo. Da, imamo sad 6. A to znači da mi sam možda napravim još jednu ovu kuću. Ali to to? Tipo ovo sad, bam. Da, sad je 6 od 6. Znači, treba nam još baraks. Ako planiramo da imamo još veću armiju. E, samo činim šta se desilo u mojim likovima, vjerojatno su likvidirani jako brzo. Od ovih aviona i svega. Ne, dronovi, ja, dronovi idu dole, dronovi idu dole. Moj lik ima neki super tankovi, ja nemam tanku, imam, tebe, zašto su zarađali moji? Moji vojnici su zarađali, to nije fair. Kako je to čudno, zar nisam ja nešto dobio od ovoga? Izgleda ne, izgleda da to ništa smo dobili. Okej, šta je ovo? Šta si ti u stvari? Power plant, koša 500, pa to bi bilo genijalno kad bi uzeli.
Ajde, treba mi 500, dajte mi pare. Ajde, 4 sekunde, 3, 2, 1, nola, armio, bum! Idem, power. Šta je bilo? Pravimo power plant. Pravimo naći power plant da bi imali što više para, bre. E, šta je ono ho? Oko što vas pes... guard tower. Imamo defense ako se neko napadne. A šta je ono ho ovdje? Da, ovo je sad barak, okej. Vjerojatno kad napravimo i guard towers i nešto pozadi, da onda imamo dobijemo puno stvari. Al treba nam pare za to. Ajde, treba nam... Ne, neću da devolič, treba nam bre pare. Hoću pare, hoću mnogo para. Ej, tej. Zašto si krenuo sam? Neeeeee. A krenuo je ova mini armija, okej. Okej, gdje nam vojnik je krenuo? Što radite me tamo? Ovi lik je previše jak, nije fair. Priježem u velike armija! Svi me pojede, gledaj co? Ima bukvalo sad da sa mnom dođe da me pojede, ma da. Moj dron ne možem da dođe od tamo, njih 10 bude i ubije. Okej, spreman sam da lansiram raketu na njih. Lansiranje rakete, evo možda počne. I to sam promašio. NEEE! Pogodi ga, NEEE! Bacio sam moje pare na jednu raketu i sve sam izgubio. Aj, brate, ovaj lik je... Baš dobro osvojio u bazu. E, zato će sad morati je plati. Aj, stanite na jedno mjesto. Stanite na jedno mjesto, bre, kad vam kažem. Raketo! Ništi! Bum! Ja ne znam dilo je damage uopšao raketa. Ali smo pokušali. Vjerojatno je neka jako slaba. Ima ova mnogo jača. E sad. Otvorilo se mnogo stvari koje možeš da pravimo. Šta si ti? Infantry training camp. Vehicle depot. To nemam pari. I tank factory, okej, prvo će kupim, alo bre, o ne, ovo loše, odumiraj, e dobro, čekaj sad, e, kupit ću prvo infantry training, to nam treba, okej, i kupit ću, sam mogu dva barikada ovdje, mogu nikako, hoću sad, šta je bilo, a ovdje ima košta, da, vehicle depot bi bilo dobro sljedeće se uzme, ali, prvo će tu uzmemo, nišno kući su, treba nam kućice ljudi, a kako mi ste preživimo ako nijemamo kućice? E, a ja nam usim ovo i upalim malo tona, ako može malo. Tako je, sad čujemo kako se pucaju. No, ok, previše nerviram. Previše nerviram, zato što mnogo se pucaju, okej, ne. Zato ja nikad ne stavljam robog zvuk, previše je... Previše zeznut. Okej, evo ga još jedan dron, idu u napad, ali da li će nešto raditi, ne verujem. E, aj kupimo ove dve kule, pošto po 250 obe, znači jedna i druga. I onda ćemo biti baš fini. Baš će biti, evo, šta je sad ovo? Još barikade. Jep, to dosta njih, samo, imat ću sad dosta mesta, čoveč. A šta je na ovo? Šta si ti? A, još jedan ovaj, okej. Nama treba dosta pare, iskreno. Treba nam baš dosta pare. E, ovo je bar gotovo. A šta meni pravi još više para? To ja ne znam. To boš ne znam, ne znam. Okej, idemo, armio! Armio napad! I dvojica, brate, dva vojnika sami od sebe idu samo tamo i da se bore, ali... Da li će nešto raditi? Ne verujem! Bitno je da pokušavam, to je najbitnije. Ej, kako ja sad da... kupim još više para? Treba nam mnogo više para, treba nam 1750, to je malo teško nabaviti. Ali bar ja sad imam više slota, više mesta i više armije. E, koliko će stapiru debeše, tipa ovo? Ovo je skupo! Ovo je skupo! Ovo, no, ja imam samo 640, ne, nije dovoljno, nije dovoljno! To znači da moram uzmem raketu od 250 i da lancira na nekoga. Kako da pogodim ove debile, šta je ovo? Barrels. Kako pogodim ove debile ovde? Kako njih da... Masakriram, bre! Kako da te musakriram? Ej, ajde svi stanite na jedno mjesto. Tipo ovdje, ne se stali ispred toga! BAM bre! Gdje je moja raketa? Mislim, to je bila moja raketa upravo. Kako da dealaju damage uopšte ovdje? Evo ti ga... Evo ti ga na... Previše kasno. Bum, pogodio sam jednom. Šta je bilo? Šta je bilo, jedan tankić? A ja sam ga uništio, cool! Ovo je jedin način kako ćemo da uništimo sve tankove. Idemo! Lanciraj! BOOM! Totalna promoša, ne veze! Pokušavio sam ponovno da sve ovo, ajde, dok su svi tu! Dok su svi tu! Lanciraj! Please, nema puno vremena! Ne, kreću svi!
Moj timing je nula. Gleda se da, da se isplati da pucaš ovaj, jer deališ im damage. Deališ im damage, brate, ali on lik je mnogo jak. On lik je baš jak. Koliko smo rekli da je košta, dobro da mu ovo. Da, 55.000, mi... Ne! Ne, ja sam prodao ovo, ne, nisam to tema, bye. Nisam nikad rekao da ću prodam. Upgrade. Hidipo. Ja ovo je skupo. Vjerojatno ovo je tek skupo. A, ovo nemoj se upgrade-uje. Okej, treba da još mnogo para. Ja naše pare bacam na uništavanje neprijatelja, ali to je mnogo bitnije. Ej, ne, sad ću ja mama pokažem. Kako doništim ovaj avion? Kako avion ovaj lupi doništim? Ej. Evo vam ga, na. Ajde bre, pa postavi se čovjek. Postavi... Ej, stvari, oni će svi sad doći u sredinu. Znači, mogu postavim ovdje negdje. Ajde. Bum, bre. Eto vam ga, na. Damage. Koji ne djeluju ništa, ali ajde. Okej, sad ću skrenuti oni vamo. To znači da ja sam mogu postavim ovo ovdje. Ajde. Era, gdje je to? Bum, bre. Au. Sam uspio njima, ali su oni namo ništa, nema pojma. Vrato je lik imao previše velike avione, kako mu smaknem avion? Ne mislim to samo ovo 650 što je uzao. Da su to u stvari avioni. Avioni, gamioni. Ja imam dronove, ali dronovi ne rade ništa. Dronovi ne rade apsolutno ništa, to je loše. Amo drone, amo, osvoji. Osvoji ovo, nema nikoga. Osvoji mi kad ti kažem. Osvaja, ali zato ide cijela armija na njega, tako da, mora da ga spasimo. Ne, zašto je sve stalo ovdje, ne! Drone, možeš ti to? Ništa od njega, ništa od njega. Koji su ovi, ovi su svi zajedno, brate, ovo je lik, nije fair, preiši je jak. Preiši, kako da mu, kako da uništimo ovog lika, ne kontam. Kako da mu pokažem ko je glavni brej? Viš ko je glavni brej? Aj, raketo. BOOM! Brate, moj timing je očajan. Baš očajan. Tako da, idemo. Ajde, hoću da urimo ovo, ajde. Hoću ovo, lad se raj! Lado su svi pomerili, nemoj veri. Totalna promašaj, mogu da sam pukao samo ovdje, svi bili uništeni, ali nisam. Treba mi još malo para pa dobijem vehicles, ajde. Ajde, vehicles. Uuuu, ništa nisu im tankli, bare malo. Ajde, raketo, više idik brže. Zašto je tako sporo rakete? E, okej, konačno imamo dovoljno para da kupimo ovo drugo. Vehicle depot, bum. E, sad imamo, sad imamo armiji. Ne baš, ali je okej, sve je okej. Da, ovdje možemo još dve kućice. A šta je ovo? Još jedan mini baz, 20, ne bi ja para za to. Nijem ja para za minibaze, bre. Dakle, okle mi. Okej, idem ja da lanseram... Brate, ti hoći proti mene, ja? Kako ja tebi da likvidiram odmah sad? Okej, idemo, još raketa. Spravio sam za još raketa. Drž ovo, bre, idemo. Neko bacio super neku nuklearku, what? Bum! Ti ga na... dobio sam stotku, možda valjda. Idemo, još nemo, ja gubim para? Kako gubim para? BAM! Kako sam izgubio para, da me neko napada? Nope, ali sam dobio payment. Kako da bro, da je payment, dođe još para bre! A gubim para što sam kupio ovo bre, kako sam ja lud. BAM! Lavo uništeno, sve je uništeno, jes. Sve je uništeno, ovom liku armija je konačno uništena. To znači da moja armija može prosperira. Nope. Dropa, pucaj ga! To ti svoj jače od tanka. Drugi jače od tanka, čovječe. E, sad ne može on 1000 neprijatelja da digne. Predstavljaju liku imaju liku sa bazukama i ja imam samo sliku sa pištoljima. Nije ovo dovoljno, treba da je... ovo je moj, lao moje. Nobody. Uko sam niko ne može da uzme ovo, vrati. Ej. Ej, hoću ja, iskreno hoću ja, bum. Idem raketo. Unisi sve raketo, pokažu joj ko je glavni bro. Da, raketi nemoj, ajmo drone. Aj na heališ, bam. Bum, skinuo ga je dron. To znači da ja sad mogu da... Pate, kako mi je lik ubio, nekom tam. Pucaj! Kako je... Šta je ovo li komando neki, what? Okej, ovi likuju su nerealni. Previše su svi jaki, ne znam kako, ne znam šta rade ovi ljudi, alo.
Ali, totalno nije fair. Kako kupujem više koša da brojim doma armi? Brojim ja tih para, bre. Koliko koša da kupim ovo? Ne, ja ni tih para, bre. Ne daj mi se. Drone Factory. Ja treba nam mnogo više para da bi mogli da kupimo... mislim da je tankovi? Da. Ne, ovo su baraks. Tankovi! Tankovi, gdje su... Tankovi? Da, ja mislim da tankovi tek mogu... Da, mogu napravim ovdje. Jedan tenak. Da. 3100! Ja nemam ni blizu ti para. Sfri, trebam još ovo oko i ono... I još dodatno. Okej, pokušat ću... Oću pošljem jednu drona stvorim. A nije ovo dron, ovo je kao raketiranje. Okej, to nisam znao. A gdje da pošaljem? Aj kad se svi skupe negdje u centru, pa onda kao... Aj, svi dao samo. E, to je to. Primite moju! Klerk! Da li jednu klerk? Ja, jednu klerk! I svi su pobjegli, nemo vrlo. Upravo sam bacio moje pare. Što je divno. Zato što dolazi moj dron, dosvoji sve. Šta je bilo? Daj, avo dron, možeš ti to, brz si ti moj drug, ti si brz bre, ajde, idemo, raketo, da, ništa nisam svoju, ništa nisam svoju, ne mogu verim, e, imam i buriće, ok, neću ti nam buriće, nećemo, kako da cancelam, nemo da cancelam, ne, a već sam dao pare, jej, nema koga da likvidiram. Dao sam para, nema koga da likvidiram, jesu gini. De da puknemo? Alo bre, de da pucamo? Brate, ovi se svi pucaju, uništavaju, niko neće dođi kod sredine. Hoću da bacim na nego ovo, niko neće ovo da prihvati. Alo. Evo ne, sad držte ovo. Držte ovo bre, unište se. Nešto mi se desi bukvalno. Al to bilo to? Al to bilo to? Vratni jeste, burići neki uništenje. Prate, vidite, smaknut je! Konačno, sad moj dron smaknut, ne. Ok, ljudi, to je to za ovaj epizod, ostavite like, komentar, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!